Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodin Petar Petković, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Gospodine Petković, evo juče smo pročitali vesti, imali smo informaciju i naravno to je potvrđeno. Zameniku gradonačelnika Beograda juče je zabranjen ulazak na Kosovo i Metohiju. Nije mu dozvoljeno da pređe tamo i sada ne znamo šta se dešava. Ostali iz delegacije su prešli, čini nam se po ovim informacijama koje imamo da samo konkretno Goranu Vesiću nije dozvoljen prelaz. To je pomoć Beograda Srbima na severu Kosova. On je i rekao, oni koji su meni zabranili ulazak, izgradili čitava stambena naselja gde Srbi mogu da se vrate. Sad on je zaustavljen. I tebi su nekoliko puta sprečavali da putuješ preko administrativnog prelaza. Reč je zaista o flagrantnom kršenju sporazuma o slobodi kretanja. Dakle, širem sporazumu, ne samo onom sporazumu koji se odnosi na zvanične posete, jer taj sporazum o zvaničnim posetama jeste sporazum koji se odnosi na predsednika i članove vlade. A za sve one koji ne podležu pod tim režimom, sve je u skladu sa sporazumom o slobodi kretanja. Tako i ja, dok sam bio pomoćnik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, nisam imao potrebu da najavljujem, odnosno informišem. Vesić nema potrebu da se najavljujem. Takođe, gospodin Vesić, kao zamenik gradonačelnika, nema potrebu da najavljuje, on putuje kao svaki građanin, informiše svoju posetu, odnosno Evropsku uniju da obavesti o njegovom odlasku na prostor Kosova i Metohije. Ali jasno vam je da je ovde reč o političkim odlukama Prištine koje za svoj cilj imaju činjenicu da žele da destabilizuju situaciju na Kosovu i Metohiji i da zabranom ulaska Srbima na prostor Kosova i Metohije zapravo se svete i samim Srbima koji žive na Kosovu i Metohiji, jer se na taj način udara i na njihova osnovna ljudska prava, ali i da se svete Beogradu i političarima, želeći da predstave to da, eto, mi smo ti koji odlučujemo da nekoga u Prištini možemo da koga ćemo da pustimo, a koga nećemo da pustimo. Policija je rekla da, evo ovo je izjava gospodina Vesića, policija je rekla da mi je zabranjen ulazak na Kosovo i Metohiju odlukom njihove vlade. Pokazali su mi dokument u kojem piše da sam pretnja po javni red i mir, ali i bezbednost Kosova. Bila su dva džipa sa policajcima, među njima i Albanci koji govore srpski, koji su mi rekli da im je žao zbog toga što je to odluka vlade. Prvo da vam objasnim. Dakle, po tom sporazumu mi nemamo nikakve obaveze prema Prištini u smislu da mi njima nešto najavljujemo, a onda oni s druge strane da nama odobravaju ili ne odobravaju. Dakle, reč je samo o proceduri informisanja preko Evropske unije, odnosno Brisela, delegacije Evropske unije, da želimo da idemo na prostor Kosova i Metohije, dajemo plan rute. Kada govorim o, dakle, posetama koje se odnosi na zvaničnike, prema onom sporazumu o, dakle, posetama zvaničnika, gde bi samo onda kosovska policija bila ta koja bi obezbedila bezbednostnu tu rutu kretanja i ništa više od toga. Dva, tri dana objavljeno je zvanično saopštenje iz Prištine da je predsedniku Vučiću zabranjen boravak. I to je laž. Da li je predsednik Vučić to tražio, da li je planirao? I to je čista laž. Oni to sami saopštili. Dakle, oni sami to saopštavaju, to je isto čista laž. Niko je tražio neko od njih to nešto? Da vam kažem, mi ne tražimo ništa od Prištine u smislu da oni nama nešto odobravaju, zato što mi odlazimo u našu južnu pokrajinu. Dakle, mi odlazimo na naše Kosovo i Metohiju. Dakle, po sporazumu je predviđeno da mi samo informišemo da bi, kao što sam rekao, kosovska policija mogla da obezbedi rutu kretanja onih zvaničnika koji idu na prostor Kosova i Metohije. Ništa više od toga. A svaki put kada oni kažu mi smo zaustavili, mi smo zabranili Vučiću i tako dalje, oni pokušavaju da to pred svojom unutrašnjom javnošću predstave kao nekakav događaj koji pokazuje, eto, mi smo država i mi možemo na taj način da se svetimo Beogradu. Dakle, to nema nikakve veze s tim. Reč je o potpunom kršenju svih sporazuma, reč je o čistoj samovolji i jednostranim odlukama. Jasno je da sa takvim ponašanjem Priština ne može da doprinese normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Drugo, kada je reč o tome da su oni nekome nešto zabranili, pa predsednik Aleksandar Vučić je odložio posetu u prostoru Kosova i Metohije upravo zbog toga što je tog dana preminuo
njegova svetost, patrijarh srpski, gospodin Irinej... Ta posjeda je treba bude pre sahrane patrijarha. Ta posjeda je planirana bila za subotu. Ali s obzirom na ove okolnosti koje su nastale, na trodnevnu žalost i činjenicu da je poglavar Srpske pravoslavne crkve, poglavar svih vernika pravoslavne Srpske crkve preminuo, najnormalnije je da jedna takva poseta se odloži za neku drugu priliku. A onda su oni naknadno objavili, pošto su znali da će biti sahrana patrijarha, da je Vučić zabranjen. Pa to je njihov manir. Dakle, mi... Da pokažu da su sila, da oni određuju ko će da... Mi jednostavno morali da odložimo posetu zbog smrti patrijarha, a oni to iskoristili da predstave, eto, mi zabranili Vučiću posetu. Pa ne možete vi nikome ništa da zabranite. Pogotovo ne predsedniku Aleksandru Vučiću. Dakle, ovde je samo reč o tome da neko pokušava ponovo da se predstavi da je jak, da je snažan, da može svojim nekakvim odlukama da imitira da je država i ništa više od toga. Naravno, o svemu ovome je obaveštena i Evropska unija. S druge strane... Koje su reakcije? S druge strane, dakle, kad govorimo o Evropskoj uniji, oni su apsolutno svesni da je reč o čistom kršenju sporazuma i oni će sa svoje strane svakako učiniti ono što je neophodno. I ja ne bih više o tome da govorim, zato što, verujte, nećemo mi ovde da bukvalno provlačimo, što bi se reklo, tu priču kroz iglene uši, iz prostog razloga zato što želimo normalizaciju. Zbog toga što nam je stalo da uspostavimo dobre odnose sa Albancima, zbog toga što nam je stalo da razgovaramo i pregovaramo u Briselu. Tako da, ova vrsta situacije koja se odnosi na novu laž koja dolazi iz Prištine jeste samo u pravcu onoga što oni rade već poslednjih meseci, a to je da učine sve da nema dijaloga, da učine sve da nema formiranja zajednice srpskih opština, da učine sve na kraju da ne dođe do kompromisnog rešenja. Ali šta Srbija radi u tim situacijama? Jel Srbija sada to trpi i čeka da neko odreaguje s tim da to nije samo poslednjih meseci, nego već neko duže vreme? To smo mi morali da pretrpimo. I mnogo toga i u dijalogu i na drugim mestima kao ozbiljna država trpimo. Ne zbog toga što smo slabi, već zbog toga što smo dovoljno jaki i odgovorni i zato što razumemo situaciju u kojoj se nalazimo i zato što želimo da sačuvamo srpski narod na Kosovu i Metohiji. Znate li šta se dešavalo? Videli ste, bilo je u svim medijima poslednjih dana. Od postavljanja onog bilborda u Kišnici, pa onda pokušaja paljenja spomenika Milošu Obiliću u Gračanici i srpske zastave, do otimanja lekova u severnom delu Kosovske Mitrovice od strane prištinskih inspektora. Navodno, ti lekovi, kako oni kažu, se ne nalaze na listi lekova takozvanog Kosova i ajde upadaj na sever, upadaj u srpske apoteke, otimaj lekove da Srbi ne mogu da se leče, da u vreme korone u 21. veku, dakle, imamo scene gde zaplenjuju srpske lekove samo zbog toga što te lekove treba da koriste Srbi. Pa to stvarno nema nigde u svetu. To stvarno nema nigde u svetu. I to vam samo govori u kom pravcu klizi cela situacija na Kosovu i Metohiji kad govorimo o Albancima. To je radikalizacija. Ne, prvo oni prvo nisu hteli da ispune bilo šta potpisano u Briselu. Oni su očekivali pad Trumpa, pobedu Bajdena i oni očekuju da će potpuno druga situacija da se desi. Oni su čak govorili da je Vučić uspeo da zavadi vlast u Vašingtonu sa svojim najvećim ljubimcima, Albancima s Kosova, i čekali su da prođe Trumpova vladavina i da oni nastave po starom. Niko ne zna da li će ta nova administracija zaista da se vrati na ono što je bilo. Ili su možda Albanci odigrali svoje za Amerikanci. To kad kažete po starom, podrazumeva da je Priština navikla da glumi ulogu žrtve, da je Priština navikla da neko drugi umesto nje joj završava posao, i kada je reč o takozvanoj nezavisnosti Kosova i kada je reč o dijalogu i tako dalje. Međutim, posle 2012. godine situacija se promenila. Na čelo, dakle, države Srbije, znači od 2012. dolazi Srpska napredna stranka, predsednik Aleksandar Vučić, gde se borimo za državu Srbiju, za srpske interese, gde smo uspeli da povučemo 18 priznanja od strane država koje su priznale nezavisno Kosovo, da spustimo ispod polovine broj država članica u
Ujedinjenim nacijama koje su priznale Kosovo. Dakle, taj broj sada država koje priznaju takozvano Kosovo je ispod polovine. Dakle, oni ne mogu da ostvare ono što žele, a to je da postanu članice Ujedinjenih nacija, čak i ako bi se desilo nekakvo glasanje. Naravno, to ne može bez dakle, države Srbije. Mi ne želimo i nećemo da dopustimo da Priština ide u pravcu ostvarivanja nekakvih svojih interesa, a da s druge strane gazi Beograd, gazi naša prava i jednostavno gazi ideju da kosovski čvor bude rešen putem kompromisa. Dakle, neka se niko ne vara da Priština može da ostvari svoje interese, a da se pritom ne dogovori sa Beogradom. I to je predsednik Aleksandar Vučić kroz svoju međunarodnu politiku aktualizovanjem pitanja Kosova i Metohije i na istoku i na zapadu uspeo da postavi kao novi stav države Srbije koji sada priznaju i prihvataju i u Vašingtonu, i u Parizu, i u Briselu, i u Berlinu. Dakle, svi sada govore da treba da sednemo i da pregovaramo. Dakle, da se stvari rešavaju u okviru dijaloga. Dakle, to je velika stvar. Od situacije gde ste imali američku administraciju, gde kada vas pogledaju i kažu Kosovo, oni očekuju da od vas da priznate Kosovo i ništa više od toga. Neće da pričaju, neće da razgovaraju. Mi smo odškrinuli ta teška vrata koja su decenijama bila zatvorena, da konačno i američka administracija sasluša glas Srbije. Šta je ono što mi imamo da kažemo? To ne znači da će oni odustati od nezavisnog Kosova. Dakle, to nije bila politika Trumpa, neće biti ni politika Bajdena, pogotovo što dobro znamo nasleđe demokrata i njihove demokratske stranke u Americi po pitanju Balkana i svega onoga što se dešavalo ovde na prostoru bivše Jugoslavije. I samim tim pozicija Trumpa koji nije pripadao tom nasleđu je bila mnogo fleksibilnija u odnosu na poziciju Bajdena. Ali ponavljam, ovo nije ni 2011. niti period pre toga. Niti je Bajden onaj stari, 90. Ali nije Srbija ona stara, na kraju što je možda negde najvažnije. Niti je Srbija godina, ona stara. Imamo državu Srbiju koja se bori, koja je prva po rastu bruto društvenog proizvoda u Evropi usled korone, usled cele ove situacije i haosa sa uopšte virusom, gde svuda u svetu se ljudi otpuštaju, gde se zatvaraju fabrike. Kod nas je sve suprotno, što jasno govori da brinemo o našem narodu, da se borimo i da se borimo za Kosovo i Metohiju, da se borimo za vitalne interese, da se borimo za taj naš narod. Ali kako se borimo? Ne tako što se busamo u grudi, ne tako što šaljemo objave po Twitteru da ćemo da branimo Kosovo, nego zato što činimo sve da pomognemo našem narodu na Kosovu i Metohiji. Tako što insistiramo na dijalogu i zato što sa našim međunarodnim partnerima govorimo šta je ono što je prava realnost. I to ljudi prepoznaju i zato su se stvari pomerile sa mrtve tačke. Ali to ne odgovara Prištini i zato pokušava raznim ovakvim smicalicama da želi da jednostavno saradnju, udari na dijalog, udari na normalizaciju odnosa. Oni misle da hoće da spreče predsednika da poseti Kosovo i Metohiju. Pa znate šta je njima krivo? Krivo im je što je Aleksandar Vučić, srpski predsednik, predsednik građana Srbije, koji je najviše posetio prostor Kosova i Metohije, koji je odlazio u sela i mesta gde je bukvalno predsednici nekih opština sa Kosova i Metohije nisu obilazili ta mesta i ta sela. Što jasno govori koliko mi vodimo računa u našem narodu, koliko nam je važno da naš narod opstane na Kosovu i Metohiji. Zato ulažemo veliki novac za izgradnju i puteva, i bolnica, i škola. Dakle, ulažemo kroz 349 najrazličitijih projekata milione evra, jer vidimo budućnost u srpskim sredinama, jer želimo da sarađujemo, jer želimo da ostvarujemo, dakle, boljitak na prostoru Kosova i Metohije. I hoću samo jednu još stvar da dodam. Dakle, približavaju nam se, u nedelju su lokalni izbori, kada je reč o izboru gradonačelnika za severni deo Kosovske Mitrovice. Naš kandidat Milan Radojević, čestiti Srbin, pošten čovek, neko ko se pokazao do sada na važnim poslovima i koji je ispred srpske liste i koga podržava Beograd i koji će biti u stanju da zajedno sa nama učini sve da prostor
severnog dela Kosovske Mitrovice bude još bolji, da se još više razvija i da se svi osjećaju sigurnije, da imaju budućnost na prostoru Kosova i Metohije. Dakle, ne samo što ulažemo, nego se trudimo i da kroz Srpsku listu i kroz, dakle, taj institucionalni okvir obezbeđujemo mehanizme i mogućnosti koje će omogućiti da Srbi na Kosovu i Metohiji ostvaruju svoja prava i svoje interese. Ovo što se dešavalo dole, dakle u Gračanici, što se dešavalo u Kišnici, što postavljaju bilbord na kome piše sloboda ime sa amblemom UČK, šta to znači? Kakva je to poruka? Jer sloboda ima ime, jer je to ta sloboda kad je reč o brojnim kidnapovanjima Srba, ubijanjima, mučenjima, jer je to ta sloboda kada je reč o raznim masovnim grobnicama, privatnim logorima i tako dalje, proteranim Srbima, preko 220.000 proteranih Srba. Dakle, moramo da učinimo sve, da budemo racionalni, da budemo mudri, da se borimo i da vodimo računa šta mi ovde govorimo u Beogradu i zaista vodimo računa i nećemo da dižemo prašinu i kada je reč bilo o toj poseti i o tome što oni lažu da je poseta bila zaustavljena i sprečena, zato što vodimo računa da svaka naša reč izgovorena ovde u Beogradu direktno se reflektuje na Srbe na Kosovu i Metohiji. Lako ja mogu ovde iz ovog studija da seirim po pitanju Kosova i Metohije, pa onda odem u svoju kancelariju. Ali šta će da radi onaj Srbin koji živi u Kišnici i taj Zoran Trajković i njegova supruga koji su bili napadnuti baš ispred tog bilborda na kome je pisalo UČK? Ili šta će da rade Srbi u Janjinim vodama? Ili šta će da rade Srbi u selu Novake i na svakom drugom mestu? Dakle, odgovorno se trudimo da vodimo našu politiku u pravcu mirne luke za sve, jer samo tako možemo da se razvijamo i samo tako možemo da obezbedimo mir i prosperitet za Srbe na Kosovu i Metohiji. I na kraju želeo bih da čestitam slavu svim Srbima koji danas slave, pogotovo našim vernicima na Kosovu i Metohiji, kao i manastiru Visoki Dečani, velikoj svetinji u kojoj se nalazi i Sveti Kralj, koji je bio mesto i onaj kome su se klanjali ne samo Srbi, nego i Albanci, i to kroz vekove. I jednostavno, nadam se da će ktitorsku slavu Visoki Dečani da proslavljaju na još mnogo godina i vekova kao što su to proslavljali i, dakle, u periodu koji je iza nas. Hvala najveće. Hvala. Hvala.